Anje, to je, ne, zajednički, smo mi, ajde kažem, 90% da smo mi sad već sve to isplanirano završeno, mislim, ostali su neki detalji, sitnice, ništa, mislim. I di ćete? Posebno. Belo janje, bela butina, barutana, šta, marina, ha? ne, ništa klasično, ništa tako kao da kažem, seljački, nego, znači, idemo ono, imamo taj plac na Fruškoj gori, pa smo mislili, ako nam puca pogled. Da, da, gore na Alibegovcu, jel? Ne, gore na Popovici, gde nam je kuća, ono, tamo da imamo onaj... Da. E, pa tamo, pa smo mislili kao napolju da bude, razumete kako? Da bude onako baš... Znači, domjenak, što bi rekao pokojni Čika Franjo. Šta? Domje? Domje, pekni katoli, pekni kao, piknik. A, i stara dobra srbijanska šatra. Ne, stvarno, neće biti seljački, isto, verujte mi, znači, nije uopšte, nećemo šatra, jer nema, mislim, ima tu dovoljno ljudi, tu će biti oko 500 gostiju, ali bit će napolje, ako počne, kuća je dovoljno velika, može 500 ljudi da stane, mislim, nije to problem neki. Da. Nego, ako počne kiša ili nešto, moći će, bit će, stvarno, bit će super, mislim, majke. Šta je to? Izvinjam se, deki, znači, non stop smara nešto i šalje poruke, šta sad? Aha, bez da se maltretiram, evo, sad ću smanjiti. Ali smanji, nervira me taj zvuk, ubija me u glazu. Evo, sve okej, kontate, više taj fazon, da kažem. A kaži mi, sine, jeste se odlučili za muzičku potku tog svečanog čina? Pa idemo, pravo da vam kažem, idemo sutra, valjda, u tri... Da, idemo sutra u tri da vidimo neki bend, pa sad tu prostim na bregu. Jel? Tamburaši? Miloš Veliki i Mali, jel? Da. Vidi, ako ti treba neka band. A da dobro zna da svira. Slobodno mene zove. Ja kako ih pročitam, kao otvorenu knjigu. Samo kaže, iz Bengule radovi, kažu, ne znam, marš druge. I tako ja tražim je. Ako ti nešto bude trebalo, slobodno mi svira. Da, hoću. Ako, znači, budemo došli do tog dela, stvarno hoću, ali nešto, sad opet one i ja nešto raspravim, da li da bude malo onako urbanije, ipak je ta naša ekipa nekako novija, urbanija, pa da sad tu bude neki funky, pa da bude neki house možda, pa možda, mislim, pre svega, najbolje možda DJ, pa da... Kao vitezovi salajke. Šta? Šta? Kao vitezovi salajke. Pa, ne, da, nešto, da. Slobodno reci, ako hoćeš, ja mogu da okupim bandu. Ja mogu ovako da okupim momke. Oni su željni svirke, oni su željni za jebancije. Znaš, pa ja kad bi došao tamo sa vitezovima, sa lepim, ja bi ti napravio haos. Masa bi poludila od Evergreena. Kad oni krenu, ili Čibi Čvekera kad krenu. Čibi Čvekera. Oh, wrist again, after me the rest. Summer. Oh, baby, dica, mada, majka. Ili ako hoćeš nešto domaće, Bobu Stefanovića i Zlatne dečake. Oh, briši suze, draga. Oh, briši suze, jer večeras dolazi pjesma. Ili to mišljako. Evo me, moji stariji drugovi, a Đoko, a što volim kad ste raspoloženi, a što volim kad me pjesma dočeka, jebote su... Šta je? A? Šta je, curu si našao, a? Ne, nisam našao curu. Boškić se ženi, pa mu treba muzička potka za svečani čin njegovog venčanja, pa mu predlažem vitezove salajke, moj stari. Ma kakvi će, koji su sinana uzme? Sinana da uzmeš, ti imaš para, Bog da te vidi. Šta? Sinano, brate, mili, emocija, čista je. Ajoj, sad sam bio na koncertu, mili Bože. Došao mi Fudo, moj kamionom iz Njemačke, 15 godina se nismo videli. Imao je neku vožnju Franko Novi Sad, javio mi, razumiješ ti, i nas dvojica zajedno, ko nekad, zapucali na koncert. Ajoj, meni. Ajoj, kad smo se mi zagrlili, a kad je ovaj grunuo, ajoj. Poka ja se dođo da je vidim sa namerom. Kad on meni nije pocijepo košnje, kad su mi počeli plakati o suzer, on je jedan po drugome, razumiješ? A pjesma ide, ide. Pa kad je krenulo Miko, druže moj, pa kad je sve postalo pepeo dim, evo me, moj stari drug. Dobro, Dragan, zaista, aj sad zaista. Mislim, ajde Bebek, ajde. Ajde, Žarko i Gordan, Žara i Goc, Gordan, kako se, Krajiška, ajde. Ali, Dragane, južni vetar. Mile, bas. Ali, stvarno, evo, majke, ja smem sada, ali,
Čekaj, poznajete me tolike godine, sad već sedimo stalno zajedno i to. Odakle je vama ideja da Bijanje i ja, mislim, mogli da na svadbu stavimo takav šundi kič? Mislim, kako vi možete mene da zamislite, pa molim vas. Šundi kič? Pa ne, ozbiljno. Šundi, to je bio to šundi kič. To što horo 10.000 ljudi pjeva ko jedan, još uvijek te čekam, to je tebi šundi kič. Pa to narod pjeva. To narod pjeva jer narod to razumije. Narod to razumije, a jedini ko stvarno razumije narod je Sinan, jer on njemu prebire po tankim žicama. Dobro. Ma šta dobro, Đo, pa jebe se njemu. Jebe, pa to ti je to. Duša prazna, frižderi puni. A tamo kad odeš, nema ničega. Mi svi ko jedan, pa svi smo jednaki. I Fudo i ja, i ništa više. Nema juče, nema danas, nema sutra, nema politike, nema krize, nema kredita. Ma dokle god je vas Boškića, bit će i Sinana. Jel ti Dragane, jasno sam? Dragane, stigaš u polutke. Ajmo jebote, sunce, pa što ti ne govoriš? A, zaboravio sam. Šta su se boravio?